Klub malog fudbala Ivanjica gostuje ekipi Vranja. Utakmica se igra u subotu od 19 sati, a ukoliko je suditi po situaciji na samoj tabeli, ovo je još jedna jedinstvena prilika za nova tri boda Ivanjičke ekipe. Ekipa Ivanjice ima maksimalan učinak od 4 utakmice, 4 pobede i 12 bodova za prvo mesto na tabeli druge jedinstvene lige. Sa druge strane, Vranje se nalazi na 5. mestu sa 7 bodova. Goran Maričić je u prošloj utakmici sa Metalcem postigao 4 gola. On se, kako kaže, još uvek prilagođava u sam ritam ekipe. Pa ja sam skoro se priključio ekipi. Tek ulazim u ovaj pravi trenažni proces i nadam se da čujem tek utakmicama koje slede, tek nam slede na prave teške utakmice, da ćemo gurati kao što do sada gurali. Putujete u Vranje, naredno 5. kolo, dalek put, šta se očekuje? Biće zbog tog putovanja malo problema, ali ja se nadam da ćemo to kao do sada isto izgurati. Da li ekipa Ivanjice i koliko ima snage može da se drži na ovom prvom mestu? Pa ako ta gostovanja su nam malo problem kad bi bili kompletni na svakom gostovanju, mislim da ćemo gurati ovako kao do sada, a kući ja mislim da nema problema. Novo lice i novo pojačanje u klubu malog fudbala Ivanjice je Aleksandar Pejović, koji je ove godine popunio redove Ivanjičkog drugoligaša. Kako i sam kaže, velika je čast igrati sa ovom ekipom. Nam je izuzetna čast i zadovoljstvo biti deo ekipe kluba malog fudbala Ivanjica. Za mene je to nešto novo, nisam igrao na ovom nivou pre. Ekipa me odlično prihvatila, većinu igrača poznajem od ranije, upravo kluba je zaista me prihvatila na najbolji način i sa te strane sam izuzetno zadovoljan. Kako bi prokomentarisao igre u dosadašnjem toku šampionata? Pa, pratio sam prošle godine ekipu, dobro bio sam u toku sa rezultatima da su u drugom delu odigrali odlično. Znao smo se radi o kvalitetnoj ekipi, kao i svi u ekipi nismo očekivali 4 pobjede, prvo 4 kola, ali smo prezadovoljni i nastavljamo niz pobjeda, nadamo se u Vranju u subotu. O kakvoj ekipi reč, putujete u Vranje, koliko imate saznanja o toj ekipi? Pa zaista malo, kao i o ekipa, malo saznanja imamo, ali to nam, mogu da kažem, ide na ruku jer više gledamo nas, našu igru, a ne protivnika. I ja se nadam da uz dobru igru i sreću možemo dobro.